Nagradni fond za novi ciklus nagradne igre Uzmi račun i pobedi 2018. biće poznat do 14. februara, do kada vlada ima rok da usvoji pravila i finalni nagradni fond. Do sada je poslato više od 31.000 koverata. Sredinom sledeće nedelje Vlada Srbije će usvojiti finalna pravila i nagradni fond za ovu nagradnu igru, ali već sada imamo poznate kriterijume, osnovne kriterijume za učešće, a to je naravno da u nagradnoj igri mogu da učestvuju samo punoletni građani sa boravištem ili prebivalištem u Republici Srbiji. Nemojte naravno slati koverte na maloletna lica jer oni nemaju pravo učešća. U prošlom ciklusu bilo je 6 stanova i za sada se zna da će biti duplo više automobila nego u prethodnom ciklusu igre. Ono što mogu da vam potvrdim jeste da će broj automobila biti dupliran, dakle bit će 100 automobila. Kad je reč o broju stanova, prošle godine je u nagradnom fondu bilo 6 stanova. Još nije poznata informacija koliko će ih biti u ovom nagradnom fondu. Mogu da vam zagolicam maštu i da kažem da će ih biti više. Pravilo je da u koverti mora biti minimum 10 fiskalnih računa ili 10 slipova, ali se fiskalni računi i slipovi ne smeju mešati. Minimalan iznos na računu ili slipu mora biti 100 dinara, a pri popunjavanju koverte važno je da se na strani gde se koverta otvara upiše ime i prezime, adrese iz lične karte ili pasoša i broj telefona. Sa druge strane, umesto adrese primaoca treba da piše Uzmi račun i pobedi 2018. Za razliku od prošle godine, ove godine mogu da učestvuju sve vrste koverata. Bitno je samo da budu, kao što je već napomenuto, adresovane na Uzmi račun i pobedi 2018. godina. Mogu da učestvuju, ono što je bitno napomenuti, mogu da učestvuju i koverte iz prošle godine, obzirom da je velika količina koverata i ostala kod građana, preuzeta u poštama, a nije učestvovala u nagradnoj igri. Naravno, treba izvršiti samo korekciju adresne strane, kao što sam im napomenuo, da se napiše da je to za 2018. godinu. Navedeno je da i ove godine postoji takmičenje gradova i opština. Svaka koverta koja je poslata računa se i vašoj lokalnoj samoupravi u ovom takmičenju. Promena je napravljena u tom pravcu da imamo sada 3 grupe lokalnih samouprava, male, srednje i velike, i svake od tih grupa će biti izabrane 3 najaktivnije koje će dobiti nagradni fond od 23.000 evra za ulaganje u projekte koje izaberu građani i takođe deo njih će dobiti ponovo i Wi-Fi zonu. Nagradnu igru su i ove godine podržale kompanije okupljene u Savez za fer konkurenciju. Do sada smo prikupili već preko 200.000 evra, ali ima još zainteresovanih kompanija i ta cifra će sigurno vremenom rasti. Ja posebno želim da naglasim da je kampanja sveobuhvatna, da je nagradna igra uključena kao njen bitan deo, ali da to nije jedino što se radi u okviru kampanje, da je njen konačni cilj da se pojača svest građana i privrede o štetnim dejstvima sive ekonomije. Nagradna igra deo je edukativne kampanje u godini borbe protiv sive ekonomije, čiji je cilj podizanje svesti građana i privrede o značaju suzbijanja sive ekonomije, stimulisanje bezgotovinskih plaćanja i jačanje motivacije za poštovanje propisa. To je jedna od ključnih mera nacionalnog programa za suzbijanje sive ekonomije.